Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je posle sastanka sa predsednikom Kazahstana Tokajevim da su odnosi dve zemlje zasnovani na dubinskom prijateljstvu i zahvalio je Kazahstanu što je uvek podržavao teritorijalni integritet Srbije. Predsednik Kazahstana Kasim Žomart Tokajev istakao je da je Srbija pouzdan partner kao i da je od suštinskog značaja da dve zemlje razvijaju saradnju. Predsednik Kazahstana Tokajev zahvalio je na toploj dobrodošlici tokom prve zvanične posete Srbiji, istakavši da jačaju veze između dva naroda koje su zasnovane na uzajamnom poštovanju i podršci. Blokada zgrade tužilaštva i suda u Novom Sadu opozicionih republičkih i pokrajinskih poslanika kao i gradskih odbornika je završena. Poslanici su zahtevali puštanje političara i aktivista koji su u pritvoru posle protesta zbog urušavanja nadstrešnice kada je stradalo 15 osoba, a dve su teško povređene, kao i da se odgovorni za tragediju procesuiraju. Predsednica Narodne skupštine Ana Brnabić izjavila je danas da je blokada tužilaštva u Novom Sadu udar na pravosuđe i tužilaštvo Srbije, a da su scene ispred zgrade tužilaštva slika izgubljene, bezidejne i frustrirane opozicije kojoj je nasilje jedina politika. Izrada novog zakona o bezbednosti i saobraćaja Srbije bitna je za unapređivanje svih aspekata bezbednosti saobraćaja u Srbiji, koja podrazumeva zaštitu svih učesnika u saobraćaju, jačanje preventivnih mera i primjenu efikasne kaznene politike, izjavio je danas savjetnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije Milan Ilić i tim povodom je pozvao građane da dostave svoje predloge za novi zakon. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić izjavio je danas da država obezbeđuje 10.000 evra bespovratno za sve one koji se bave preduzetništvom u seoskim sredinama u Srbiji. On je, kako se navodi u saopštenju Ministarstva za brigu o selu, to rekao nakon održane sednice Komisije za dodelu bespovratnih sredstava za podršku razvoja privrednih aktivnosti i istakao da su sredstva namenjena onima koji imaju znanje i veštine, a koji su spremni da unapređuju i šire svoj posao. Kako se navodi, od 72 prijave iz 23 okruga, 14 najbolje rangiranih lokalnih samouprava dobija novac koji će rasporediti registrovanim preduzetnicima u svojim sredinama. Zbog remonta trafostanica i agregata na izvorištima u Staroj Pazovi, bez vode će sutra biti cela Stara Pazova u periodu od 8 do 13 časova, javljaju iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Potrošači sve dodatne informacije mogu dobiti pozivanjem brojeva telefona 022 310 330 ili 022 310 680. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra će odigrati revanš utakmicu četvrtfinala 59. Kupa Srbije za sezonu 2024-25 protiv ekipe Srema iz Sremske Mitrovice. Utakmica će se odigrati na domaćem terenu Jedinstva sa početkom u 18 časova. U prvom susretu koji je odigran u Sremskoj Mitrovici, ekipa Srema ostvarila je pobedu rezultatom 3:1, čime je stekla značajnu prednost. Ipak Jedinstvo će imati priliku da pred svojom publikom pokuša da preokrene rezultat i izbori plasman u polufinale kupa. Sutra prepodne na severu, a u drugom delu dana i u ostalim predelima sa kišom. U brdsko-planinskim predelima doći će do formiranja snežnog pokrivača visine od 5 do 10 cm, lokalno i do 15 cm. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 11, najviša dnevna sutra u Staroj Pazovi do 16 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijetan ostatak večeri.